Poruka mladima, pre svega našeg grada, dakle Niša, je da ako bih posmatrao iz ugla onoga o čemu pričam, dakle autostopiranju, odnosno stopiranju, je da vredi pokušati i pitanje je samo u kome čuči taj avanturistički duh i koliko. U meni je to zaista a, a, mnogo i već dugo a, taj duh stoji i ja ne odustajem od toga. A, nije nikakav problem probati, oni koji su možda i već i probali, oni su verovatno i shvatili da je to nešto što je zaista sjajna stvar. Oni koji se možda plaše, a, dobro je da pogledaju ono što uh, ja budem uh, rekao bilo na koji način i jednostavno uh, treba probati više stvari i treba ih probati prosto zato da bi znali šta je okej okay za, za vas, a šta nije. Za mene je uh, ova stvar bila zaista nešto uh, očaravajuće. Ja doživljavam taj jedan, rekao bih, uh, tu jednu igru sa, sa srećom kada je stopiranje u pitanju i zato i dalje to isto radim. Ako su druge stvari u pitanju, mislim da je mnogo bitno poruka svim mladima, a to je da vole ovaj naš grad, vole svoj grad, vole Niš, jer će samo tako uspeti da E, malo više u stvari unesu duh e, mladosti u ovaj grad koji je na neki način već počeo, rekao bih, da biva e, stariji zato što su mnogi već oni koji su mnogo važni i mnogo bitni otišli van grada. Jer ne zaboravite da e, čovek samo srcem dobro vidi. Suština se očima ne može sagledati i to je ono što treba da bude mnogima vodilja i ta ljubav prema, prema našem gradu u svakom pogledu mislim da je mnogo bitna za, za mlade i za sve one koji se možda tako osjećaju i jednostavno probajte da, da što više utičete i na sebe i na okolinu da grad bude vašo.